Dobar dan i dobrodošli u drugu epizodu Sky Survival Islands of Junara. I danas imamo dvije premijere. Prva premijera mog novog skina. Haha, ili ekstra. Vidite, ovdje ima... ovo nisam ja radio, ovo sam skinuo sa jednog sajta. Ne znam, nisam kopirao link, tako da vam ne mogu dati. Evo. I zapravo ovo će se zvati Lord of Darkness, tako. On kaže da nećemo. A druga premijera, ovdje je premijera mog novog intra. Pa, pogledajmo, nisam se puno trudio oko njega, ali izvinite. Evo, nadam se da će vam se svidjeti. Pa, pogledajmo. Sve do tamo, uzeo sam sve iz česta i krenuo sam dolje. Dolje su mi ubili jedno, šta ja znam, jedno 3-4 puta su me dolje ubili. Prvi put nemam lage vezi, tamo sam umro jedno, ne znam tačno, uglavnom dosta je bilo. I evo stvari koje su tu. Ako se pitate što nema dijamanata, tamo sam napravio blok i poredu ga. Sada ćemo probati nekoliko zlatnih. Evo ovo ćemo ponijeti da tamo napravimo, zapravo mogu bi ja jedan mač. Ovo ipak će uzeti Stonex. Mislim da ne izgubimo onako dobar mač. Sad mora biti maksimalno, ali ono maksimalno, kako mi samo ime zvuči, oprezan. Znači, ako padne, ja sam idiot. Dobro, ajmo da krenemo. Ovdje je gold block, samo malo, da nešto napravim. Tako. Ovdje da ostavim. Koliko nam treba? Ajde, napravit ću ja koliko može. Zapravo ajde, napravit ću... Ajde, jedan. Ja sam škrt. Ja sam najveći škrtac ovdje. Golden iron. Evo. To, dobili smo torč. Sada pravimo... Šta ja znam, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Eto, ostane mi dosta još. Golden block, tu dobili smo jedan besplatan torč i golden block. Tako ljudi, mislim da bi mogli da idemo, osim ako ne naiđemo na nekog zombija ili creepera. Imam plan, ovdje ja imam plan da napravim da samo ima ovaj most do kućice, a ovo vamo da nema ništa. Sljedeća stvar koju ćemo da uradimo, prema kojem ćemo ostrvo da krenemo, ja stvarno ne znam. Ovo mi se toliko igralo, a nisam stio da snimam pola sata. Tako da sam, ja mislim da je ovo sad 5 minuta. Izvinite ako opet bude manja epizoda, nisam gledao na sat. Toliko mi se igrao da sam prvo tamo sve otišao, umro jedno 20 miliona puta i pokupio sve stvari. Dobro, poneke stvari su mi otišle u propast. A gdje je ja? Ispod, ovdje ispod nećemo da idemo, ali uglavnom išao sam i tamo. Tamo je bilo dovoljno metala, napravio sam bucket, uzeo sam vodu i ovdje sam napravio vodeni lift. Sad, na koje je ostrvo sljedeće ići? Rekao mi je moj drug Sam, to je pokupio iz Sirius Sama.
Ne znam, svidio mi se onaj tamo tok, izgleda mi mirno. Šta vi mislite? Hajde, još ćemo se malo zezati ovdje. Malo ćemo ovo će biti stvarno nezanimljiva epizoda. Ali, vidio sam kako se je stvorio, brate. Dobro, uglavnom, ne znam, mogli bi tamo da odemo. Mislim, to nije to, zapravo ovdje ćemo prvo. Tako da, ljudi, vraćam, zapravo neću. Odmah ću uzeti, imam ja. Dobro, imam 2 stika i ajde napravit ćemo od željeza. Tuj, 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 tuj. Evo ga i dan, ekstra je. Šta? Sam se opekao. Jebijem ti! U pizdu mater, izvinjavam se. Brate, prepada mi, ja rek umirem, što je ovo kad skeleton, mislim. Sad ću da ti, izvinite na ovo, sad ću da te ubijem. Konjino, jer sad ću ti ubijao se, sad ću ti gurnem, budalo jedna, tamo budalo jedna, eto ti. Govno jedno usrano, on će mene da ubija. Izgubi 3 zlata. Ljudi, ovo nije inače u mom životu ovako. Dobro. Jel moguće da nemamo drveta? Izgleda da jeste. Šta bi mogli? Mogu bi ove zidine. Zapravo nisam kretin, će mi je. Evo ga. Evo sad ću da te bijem. Evo sad te bijem. Šta je ovo, brate? Nemam pojma, možda sam opet update-ovao Minecraft. Tako. Vidite, ovo mi je prvi bio bez skina, ali sad sam ovaj Flaming Fury skinuo. Samo ukucajte tako na svom Minecraftu umjesto svog username-a, samo ukucajte Flaming Fury i dobit ćete ovaj skin ko što ja imam. Tako. Ali ovo je sad Lord of Darkness. Zapravo Lord of Creeper. Brate, ja sam istreljan. Ko da mi hitre strelju. Ljudi, ajde još malo pa da gasimo ovu epizodu. Nisam ništa pametno toliko napravio u ovoj epizodi. Evo, napravio sam pickaxe, možda i tu pametno. Niko ne zna. Ajde, snimat ću 15 minuta. Pošto prošla epizoda, ko bude manje, izvinite. Pošto prošla epizoda je bila relativno premala. Neću da budem relativan. Tako, kupi. Drug mi je rekao da napravim cobblestone generator. I ako sad napravim... Evo, ljudi. Ovakav je dogovor. Ako sad napravim obsidijan, umjesto kamena, udar se 3 put čakom jako u glavu. To je bez veze, ali eto. Samo malo da ovo nakopam. I kad će se ovo u 3 večeras izbaciti, brate. Kopamo i kopamo, sve osim kopanja ne dolazi u obzir. Evo, ovdje ću da napravim cobblestone generator. Ovdje ću ovako fino izbiti.
tako, tak, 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 tak. Tako, ovdje ćemo, imam ja umjetnosti, ne brinite se vi. Dobro, nemam pojma ništa sam sad upravo rekao, to mi je rekao umjetnost. Evo. Sad ćemo ovdje da napravimo cobblestone generator. Ja mislim da bi trebalo ovako, nisam uzeo najvažniju stvar. Lava bucket i water bucket. Sem, ako se pitaš otkud mi 2 kofe lave, pa fino uzeo, otišao tamo na onaj prvi otok i napunio. Ovako. Tako tuj. Meni se čini da ide ovako. To tuj. To tuj. I sad bi to trebalo da radi. Moje obećanje. Oj, brate, zaboli glava. Jesam li ja ovoliki kretin? Sad se pitam, ljudi moji, jesam ja ovoliki kretin? Ma, bježi tamo, neću nikopati, mrš više. Šbudala jedna, jesam konj. Te mora na YouTube ići da vidim kako se pravi cobblestone generator. A pravio sam ga 50 puta kad sam ja sam preživljavao. Pravo, nije tada, nego sam isprobavao da li umijem da ga napravim. I položio sam test, ali na junari nije sve isto. Jebim ti. Zatvoreno. Dobro ljudi, to bilo to što se tiče ove epizode. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i do sljedećeg viđanja. Goodbye.